Ćao dragi moji, evo žela sam da vam se javim s obzirom na to da je danas veliki dan za mene, a to je tačno minus 30 kilograma. Osjećam se fenomenalno, ovo je za mene jedna velika pobeda. Još 1 kilogram kad budem skinula imat ću onoliko koliko sam imala kada sam ostala prvi put u drugom stanju, ali mislim da sada možda izgledam čak i malo bolje. Naravno, dug je još put ispred mene, imam još puno kilograma da smršam, možda čak i više od 30, nekih 40, 45, vidjet ćemo. Ali eto, žela sam da snimim ovaj video zato što znam da ima jako puno onih koji imaju veliki višak, kao što sam imala ja i kao što još uvijek imam. I nekako mislimo da za nas više nema nade, međutim evo da vam kažem ima nade i tekako. Samo krenite dan za dan, obrok po obrok i vidjet ćete bit će sve super. Nemojte da razmišljate o tome koliko je dugačko vaše putovanje do vaše idealne težine, samo razmišljajte o tome da vi to jako želite, da je to nešto što je dobro po vas i da je najvažnije da se oslobodite zavisnosti od hrane i prejedanja, a minus na vagi će naprosto doći samo od sebe. U ovom videu sam također želela da kažem i zbog čega ja mislim da ti kilogrami idu toliko brzo u mom slučaju. Jedan od razloga je što ja imam jako veliki procenat mišićne mase. I naravno mišićima je za samoodržanje potrebno mnogo, tako da iz tog razloga mislim da meni ide brže mršavljenje nego što bi išlo nekom drugom. Drugi razlog je taj što sam počela sa 137 kg, da 137, sada imam 107. I naravno kada vi imate jako veliki višak, onda to gubljenje kilograma ide znatno brže. Treći razlog zbog čega mi ovo ovako brzo ide jeste to što sam ja prilično aktivna kada je u pitanju hodanje. Živim 2 km od centra grada i neki put se desi da više puta pređem tu deonicu, na primjer 2 puta tamo i nazad, pa vi izračunajte koliko je to kilometara. Tu su naravno uključene šetnje sa decom, odlazak u nabavku i slično, ili bilo što drugo da završim. Tako da eto, lako dolazimo do te neke računice da je to nekih sigurno 5-6 km dnevno koje ja pređem. Možda je to neki put i malo više ili malo manje, ali svakako sam ja neko ko inače dosta hoda. Međutim, u poslednje vreme, kako sam dobila onih poslednjih 10 kg letos i bile su vrućine, ja jednostavno nisam mogla da hodam. A sad mi se nekako ponovo vratila ta želja da budem aktivna i u tom smislu. Tako da, eto, to su neki razlozi zašto meni tako brzo ide. Jedem sasvim dovoljno, kao i svi vi koji ste na pravilnoj liniji ishrane. Znači, ništa ne smanjujem od obroka, ali jednostavno, prosto neke su stvari kod mene drugačije, kao što je to hodanje, početni broj kilograma, mišićna masa i ostalo, zbog čega eto, ti kilogrami kod mene idu malo brže, ali nemojte da se obeshrabrite ako to kod vas ide malo sporije, jer kao što sam rekla, nije stvar u tome da to ide što brže. Naravno, lepo je da se što pre odarasimo svega toga, ali nije to poenta. Poenta je da držimo svoju zavisnost pod kontrolom, a eto, ti kilogrami će doći, a onda ćemo ostatak svog života, jel tako, provesti održavajući te kilograme opet na ovaj način. Ljubi vas vaša Milica, hvala vam puno na podršci, podržavam i ja vas, tu smo jedni za druge. I svaki put kada pročitam da nas još neko pridružio, zaista se jako radujem, jako se veselim svemu tome, zato što znam da je ovo jedini program koji trajno rešava sve naše probleme kada su u pitanju hrana i kilogrami. Tako da, eto, drage moje i dragi moji, srećno i samo napred gurajte. Ljubi vas vaša Milica. Ćao!